Može. Kukac onaj. Mi smo odlučili. Ja, ajde. Ajde, ovu i jednu za. A sam vidio Henta, ali ti moram da drugi, ali dobro, ajde. Koji ćeš? Otvori me. Znači mi je abs, one trajaš mišići moji, ti su dedere, abs, abs. Ne, znači mi je ono... Nekad 0-2 Franka. I Andri. Mislim za Andri. I Fabi, ali za Fabi. Ima me ilaš. Kako penerčina je zbada. Franki. Kad mi Franki kaže da je to loša opcija. Možeš. A si gledao s trčanjem, ona jesi? Kako tamo mi trče stavljeno, jesi ti to vidio? Trče 20 kilometara za sat vremena. Trče 20 kilometara. Ili nemoj se. To je 3 minute po kilometru. A sad mi ti 5 falu se imaš. A sad imaš 5 falu se imaš. 4. Da imaš 2 onaj okulat i 3 si meni dao. A 2 si meni dao. Jesi falacim na ruče. To sam dao. To ću ja razvuk odmah i igrat. I znam da mi je bench match. Šta? Ti si uko 2 si oni dali po jednak. Znači 4 imaš se dao. Ne znam šta je dao. Vukam da mi je dao nešto. Uglavnom, carry ovo što je. Kako ti sad mene radiš? Uno. 180. Ozmi? Da. Zovem se. Mogu ovo na nego naši. Aj, oj. Ako ovo pošta, ne znam što. Mogu sam odigrat boss order u nešto, ali... 180 već. Da, pa imam 390 i mi... A moram joj sad napast, da će mi stupirati najbosto ih levo. Ček, ček, kako ti to prljave igre igraš? Sajte, sviđa mi se. E, nisam kod dve energije. So, neću. Znači, to napaste mi je... Šta? I za ruke. I tis. Kaj je pravilno? Kao to opasna karta, koliko sam čuo. Evo moja sparta. Uvuče dvije, znaš. Šta daš? Zadnji kolo barao bi protiv Majde. On nije bio da zemlji start. To neka čeri boga, nijem čeri boga uci. Ok, da ću se sliti, možete.
pa dobro, zadnji dan je ništa nisu dobili ovaj... Sad sve su izgubili ni malo ni kemiški strijet. Pa ja kao prvi su kao najbolji su. Ja, već si ga dobio. Da. Ti si mega prvo. Ja bih prvo. Nisi ga stavio u tim godinu, tako da jako mi želim. Uvijek mi je tak težak, mi to meče, gubim uglavnom online. Da, da se draga pošto ne mogu to. Teško baš pobediti. Ima. Moraš savršeno vući. Sam 7 energije plus. Da imao sam ja sad, imao sam ja ovog zigzaguna i skupa i mislim sam stavio 2 damage countera, ali ne znam, trebao sam to napraviti. Kad mi 2 džerače skino, kada ne napravim to, napravim toga. I starta DDN-a. Koliko ja sam tebi radim? Probaj. 40 manje. Znači imaš da zahtjeva, ne brinu. Nije sam ti marno bilo. Ok, čekaj da poramo. Dobro, jedno moram ne imati loš. Ja već kad si lupo, onda moš i nakon. Ne idu ja. Da, ću prvo da ga stavljamo. Kako radiš? Kako mi ti radiš? Puno. Ne mi to puno. Imam i ovo još, stari moj, neš me začekaj, radim ti. 30, 60. 120. Radim ti 60 i tu ti je još 40, tu ti je 100 puta 2. Kaj ti hoćeš ti sve? Kažeš da ja tebe varam. Kako to bez razrata? Prebe za njegov vek, ja sam mogu se tapirati. To ću li je. Da stanju. Znaš, Vikas sam pa rekao da može Juru isto dobit, pa znaš i ono reda radi. Da bude ko... Da Juri pokažemo da Vikas je... Da Vikas je ono za djecu, da... Da, sad mora tu mi dobro ide. Onaj koji izgubi mora to, onaj koji pobjedi mora koji izgubi mora kupit pek on koji je pobjedio. Znači Jura će morat kupit pek Cypher, zato sam htio da... A to je kad izgubiš tak simo biti. Tako je, da bude win-win position. Ajmo Cypher, dobi ga pa da pek ja paramo na Jure na tu. Ma ne. Taman Jura, ovaj pek što mora... Ma ne treba ga pobjedi. Tebi odmah prosim. Profesor se resim. Da, je, Lakom pobjedi trčimo maraton zajedno.
i otkivamo. Da možemo. Kakve gluposti ja vučem. Ono, potez, ovo je već prvi potez, malo bolje, jel? Od prošlog. Igraš. Gubim 1-0. Prva runda, jako loš start. Majda, jako dobar. Jako dobro, nisam što pravi dobro. Mysterious. Ta dobra kartu na liku. Ne, nisam sam krio, nisam stavio energiju. Tu i mogu sam trajiti još na Pokemon i ne imam mogu KL. Ali ne mreš mi ni KL. Imam dva. Tako već, imam dva, znači 40 manje, ne znači, pavi ti 10. 160 radiš, a čajka. Da, i je... A od naposljenja, kada ti sad kažemo? Dobro, da. I imam 10. Koji napad ti iskoristio? Malo, ovo je. Šta je, da mi nije bacio taj boss, da bi ga dobio se. Kuši sam, dobro, šta je capture jebenu energiju, sad mi te dobro. Sam ja sam stavio energiju. Nisam ja stavio capture prošli pot, da spustim pokerom. Da, ja nadim da sam što ću. Alop, top, top. Sonja. Šta radim? Tražim dva pokemona i dve energije. Da, bedim pokemona. Ne, 60, 60 i 3. Kako se to... Napravo možda biti čak i mogo, čekaj. To odigram se već. Imam sad ranim 3. Imam big shot. A, imaš big shot. Sad imaš 10, znači rači. Big shot će utopiti u ovo. 120. 130 i dijanta 150 puta 2 je 300. To je to, tri prazda sam lukao. Lukao sam ti njega i zeklamo. A skoro jebote, da nisi sjebo bi me dobio. Šta sam, nisi mogo ništa. Nisi mogo busat si David još. A mogo, da mogo. Lupio si me za 190 minus 40 i 150, lupio si me za 10 manje nikad treba. Koji ćeš? Zajbinja, koji ćeš? Znači ću ovo sve. Nijedan put nisam s velikim napadom, nijedan put. Sve sam s malima napadom. Kako se napadaš s malima i tek u završnici, ono, pa ti malo svi pokrepaju, ono te kriješ sve, ako si ga uspio. A mislim da sam ti bio ovo opet. Moji sreću, vjerojatno će biti. Da, builder. Napravo, ne bi, jer ja sam si izgubio 30 damage na tom što je bio na benchu. To je sami to. Kuviš capture? Da, ljubio si capture. Nisam igrao capture, tako je, zbog to sam poludio, sam za Moravio igrao capture. Ja sam htio malog spustiti i stavio duplu na malog. A ovako sam mogao staviti capture na ovog drugog i sljedeći potez bi imao bad energiju drugu. I da li, kužiš? Nisam bad na ime, tog sam poludio kad si mi ovo gore paralizirio, sam da si ti mogao ubiti. Da, možda sam ga mogao ubiti onda. To je sve ubiti onda bi dobio si ubiti. To je, onda bi se krenuo još nateravati. Ti se teraš? Ja se teram. Ajde. Kako je jedna.
Ajde se odriva. Oći neko malamara složiti ovu očenu kartu od malamara. Ovidio sam da pegla, dobro, zašto sam djebog online, zašto da upikne sam ono malo vidjeti. Te malamari oče. Ti ono baš je loš. Ajde, loš je ovo. Ali kad ti vikings. Mislim da to te malamar sam toga, da tebe može. Gledamo, ajde, to upisavljamo. Još ima kolegije. Marki ne može prodati psihičan energiju nego pod vatrem. Samo vatrem, da. U onda je. Baš mu čekaš, a? Pa ne, mi smisla njega doći opet, pa da umri. Ja ću ući ovo jedno. Ustoji. Monte se mi dovoljš nekim električnim zarobom i to je problem. Moš, mogu, a? Opa. Pa dobro, sad ćemo već krenuti u ofenzivu. Ja, vidio sam da se kreš što je ovo, ja tako znam. Ne znam da sam stavljeno na jednu. Ne znam da sam na ovom priče na pasku. Ja sam mi se dobro pročitao ovu kartu. Ali to se diskarda na kraju puta. Da. A to ste stavio sve jedno? Ja, mislim da je povuć. Ako mi ga povučiš, ne mogu. Evo, ja ću ovako ovo da igram. Nikad ne znaš ruža povuća. Nikad ne znaš ruža povuća. Sigurno povuća. Ok. Mislim, sigurno širu ti odbore da glasi vrdu. A ne zbog igra boš to odbiti. Ne zbog igra, oči mi. Iz ruka. Treba fokus slash ubaciti ponovo u format. U ovom deku bi to bila ključna karta. Što je ostane ti desi? Nakon kameni Lankit Kevin mu ostane desi. Storiš? Idemo se skupa. Ovo je diskard. Znači, imaš još jedan od. A, to su zbog voze. Ko je dobio prvo? Ja. Ovo je tišno. Jedan kroz jedan. Kako ti imaš 40, na njemu 40. Što bi ja sam tamo mogu biti tu, imaš posebno. Okej. Skoro, kada ti imaš uvijek, se mogu se riješiti. Užas, fuj. Da. Sve imaš, najviše zamoći. A, ne, nemam. Sa nekada nemam. Ali odbira, ne, ne. Imat ćeš. Možda će imam, da. Imat ćeš, bogati, ajde. Već je čupao, vjerujem. 6, 7. Evo ga. Znam, već imate se prvo 7, a ovo je... Možem probati naš drugo. Da, nije tako. Imate koliko fame ovo je. Switch. Rećemo što će biti. Switch. Pravilno je svi kritiči. Pa jo. Ok, imam propusit stelar. Jesam vuko sad kartu? Jes, sad će vuko. Jednu. Učiš jednu. Stavio sam sad spin and... Dobro. Neću još miješati se. Drasto, porišavam. Ovdje po
jedna stvar. To će meni više od jedna stvar. Kulpo. Tu. To su ti rejala. Zigi, to. Ali jedna stvar je jako. Niš biti lopak pa, ali... Što sam ovo napravio? To sam ne bih napravio, ne znam što bude reći. A jebno, znaš kaj je da mišlja. Kažem ti, nemam ja sve što meni treba u životu, morat ću povlačiti to. Čudno. Ajmo vidjeti ovako, sve što povuče. Hvala mali tjedan, nije li čarječ. Nema tebi to top deka da bude li čarječ. Mogu ući 9 karata, 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Mogu bi ja polako ove stavljati. Da, sve će to biti. Čak neš mogu uzeti, ali ne. Neću ništa uzeti, jer... Jer ću povući sve karte, onda pa neću ništa. Možeš kartu uzeti? Gle, krenut ćemo. Hajde, da. Sa tri. Niš nisam povukao, jer mi kad mi je trebao. Još tri. Kada ćeš mi 80 manje? Sad sam povukao. Ne, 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 dalje. Pogledaj si ruku, halo. To je to, to je taj kulti igrač, ima sam u ruci 15 karata, onda kada je nemoj. A ko je što je da ubiju sviđerače, to mi je najgrače. Gledaj, ubiju sviđerače. U prajzima te, mislim, sve najbitnije karte, kažem. To je sad već. Aha, viktinje tražiš. Tražim, nemam energije u biti. Morat ću, morat ću. Ti quick roll. Ovo da je? Ovo ću da imat. 6, 7, 8, 9, 11. Ureću ti switch. 7, 8, 5. U ruku. Pogledaj. Da vidim sad malo. Definitivno ću vratiti dve energije. Ne, kažeš, ja ne mogu stavljen pužan mak na ovom volima. Ti veliki najim se misle su bespresni. Ovi veliki. Biti vratit ću. Nema je dosta. Da, točno. Kuš. Da, tako. I dalje je čupao, vjerujem, za sljedeći post. Čupao, ima 30 karata u ruci. Doslovno. Evo, nije ovo tako lagan meč. Pugat. Meni večki možete i pričati kaj god oveće sve. Prebrži, ono. Ja, znači. Ja ne znam šta mi rekao. Ovo ćemo spustiti, just in case, da me ne zajebiš. I ovo ćemo spustiti, da me ne zajebiš. Ti meni bi rekao, mi imaš ubiće dnevno. Sad se pitanje ću ja povući sve kada mi treba. Šest. Sjećaš, switch. Ja ti profesor za research. Bogat.
1, 2, 3, 4, 5, 6... Čekaj, sam stavio energiju za... Zadnja karta, sed, sed, ali dobro, gledaj. Ma neću sad. Ne, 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 gubimo premiju, tako da jebi ga, to je jedna... Poži ga. Meni dva. Al teško je, moram imati... Tako je brži je nego ja. Brži je nego ja, puno brži. Ja ne stignem puni tak brzo. Da, ali glupiš ga s malim za tri prajzma. A treba ti malo napuniti tak nešto. Jedna energija. A twin, a nađi ti twin energiju. Guzmahala. Nemam guzmahala. A kad si mogu? Velikog ne možeš napuniti ni ovaj. Koliko imaš vinova? Dva, dva. Majde, jer nima se nekako. Neš ti velikog napuniti ni da hoćeš, ne znam koja igra mora biti da napuniš velikog. Ide Marne. Ti kada uspio velikog napuniti za nas. Možda. Jesi. Ono, mislim ako se moraš otvrati jednog malog, jedan potrebno napas da bi A, da. Meni si napas malo, malo lupa za bog i bar. Pa mislim kad je vikne se nemam zašto ga napade sve. Da. Napravo, malo možda ne može lupiti skroz koliko treba. Veliki te lupa sigurno ok. A ne može napast. Ma treba onda ga treba vidjeti. Decision. Ajmoj. Veliki je ono u k, ali... Nemo, za kojeg nekada jako dobro došlo da tebe isto imaš prezmi. Mislim, smo za prazno kartu. Prezmi, prezmi. Ne znam šta ti treba, pa ja nemam gdje reći. A, kao butik. Da, odliš. Jej, da je onda. Kužiš. Ništa. Ajde, loš ću govoriti. Ovo duhovski. Šta ti dešava? Ajmo, jedan Skype. Skype. Jedan Skype. Šta me ubavi, dragi moj? Ja mislim... Jel ipak poslije sam razli iđe ljepo već? Liko... Sada biš ti iđe... Gora zapis. Aha. Jel, ne stvara daje više. Jel, ti ja, trebaš. Čak imam jednog futbola. Zdatnik. Baš zlatno. Kako ovdje ide? Jedan moza njega. Jedan moza njega. Ali sad sam ja u prednosti. Ali ništa nima. Dosta dobro je prednost. Čera, kako ovdje ide? Kako je jedan moza njega? A, bez ovdje vikne s vama ne... Da to što je uopće moza njega? Igraš? Ne, ne igraš. Ne igraš? Ne igraš. Šta ćemo? Kocka se vjerovala. Kocka se vjerovala. Ne pogled tajnje. Benzi. Koji su minuti pa oduzmijem? Pa nije, ostalo još 21 minuta. Ok, ne snima. Integram dugi ekran, ne znam, odi vidi ti, ja sam. Jel to, ovaj time gore, jel tako? Ne. Da, pa stjena minuta. Onda mi smo pa da je nešto... Bog. Dođi gleda. Kaj je? 21 minuta. Ne sviđa mi se ova tvoja. Pa što smije? Kaj ti dao ovo? Ne vidim što neka je. Skladu. A ovo ti je bolje smije. Dobro, skačiš mi. Imam ti jako da je. Ne, ma, tu su. Ne, baš sam radio ptice iz guru. Kako viš? Jel, pa ćemo sam radio velike ptice. Naravno, ne. Naravno. Ja sam još sjedni krenutan.
A upravo je. No, postavit ću prije tamo sve. Što nisi printao jebate jedan posao? Jesi. A sam pogledan, posao sam stavio i nova da mi. Što sam oko jedan, ako trebam još više manji jedan. Od što je to za sada? Kaj da ti mijenjam? A to je dosta. Ne trebaš, ja. A posao? Malo mi je ovo, tri treba. Nek' imam dva, jedan catch za DX. Mi treba tri i još imamo ovo. Vidi, to vas mi kisne govori da nije idealno, čim maš tremi. Drugi treba sam peći. Drugi treba. Ja da čekam Mibri, kad će Mibri djetati. Dostatno i dugo. A bez drabina, nemam ništa trenera, ništa. A treba ti kaj, sve ono je. Traže Pokemon energiju, a kaj ti je trenera? Treba mi i stadion, treba mi Hunter Game, treba mi i Marni. Znam šta ti će. Jebra. A bez veze, kad mi ono, nek mi neće naviti. Frajer stavio jedan, neće mi je to bilo. Pede coin, daj pede coin. Kome pede coin? Ne bilo, isto, nažalost. Ovo pede coin daj tri telsa, jesi? Andre, tri telsa. Tici. Svih pet. Ne znam, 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 da. Evo mi dva odreklo. Stavit ću. Stavit ću. Stavit ću. Mislim da imam vidjeti toga. Koliko je taj? 20... Još 60 i pol minuta. 60 i pol. Ovako ćemo napraviti. Skoro malo kod uvijek se imamo chill. Chill, bitch. Ja pitam. Čekaj, da je da nešto. Ovako će. Mani, ha? Mislim da sam imao notra. Mislim da sam imao notra. Mislim da sam ovo, dignem. To mi nikad dignem. Dobro, čekaj. Četiri, pet, šest, jedan, dva, tri. Jedan ti skupat net, jedan ti veldara, jedan ti ovo. Ne, ne moram taj ubiti ptica. Da, nisam mogao nikako biti, dobio sam dedenja u ruci, tako kak god da je sad napravio izgubio. Eventualno da mi nisi noko, možda ne bi povukao sve još 7 karata, ali bi, ali bi. A kada je oriforio bi? Oriforio na dark. Da, mislim da bilo to.
Da, ne, zato sam sve postavio da ne mogu, da ne mogu ne imati vidjeti. Ja nemam sreće protiv pika. Eventualno da si me resistem. A resistem ne igraš ili ga šmarni? Treba se na taj position na ovom pogledu. To je ovo dobro. Svi će već. Jan, jan. Jebo, to je ovo tako vruće. Kurac. Ingrijač tu. Dosta loze. Da. E, dosta, ne, ja nemam sreće protiv pika. To je točno. Nisi dobro, ja? Prvi game s Tempano ništa. I drugi game nisam povlačio. Ne, prvi game nisam mogao switchiti da džračijem onda. Da mubim. Pa u kojoj si igrao? Pa Karlo. Zlobić, kak ide? Kak ide? Pa napokon sad ono startam sa džračem. Ajde, ćeš dobiti nekog da vidim. Ali nikako switchili skupo. Sve. Sve ima, samo trans. Opet, da? Da. Odlično. Pa dobro je hrvat. Pa ne, dobro je hrvat, ali jedna je šansa da tu jednu povučem. A gledaj, nije nego šansa da povuči to ili skjeb uđe još jednu. Da. Da si imam skjeb onda će da spiča se skupa, znači 9 karata. Tu je boss. Ti 9 karata treba biti neko. Znači, da ne povučeš jednu karata, reći tu bilo bi dobro. Imaš uvijek to, nemam sve. Još tako, ovo je stanje na meni. Da, dobro, još treba malo. Što bi se ovaj kemp za dan za prvi poigra malo Slovenica, da sam sa netoj moj ovo. Ja protiv ove prošle, startam ti sa Absolom gore i već mi je bio maršak. Visilo, visilo. I imam tri energije u ruci, sad ona igra, ja učem energiju. Drugi hod za energiju, jedan hod za energiju, četiri hod za energiju. Tri pozet sam uka energiju. Ima sam u ruci pet energija, switch i dva da pa. Sad sam bolio. Sve čovjek ima da. Što pet špilo? A? Pet špilo? Ne razboviti. Idem na bufru. Doma, malo. Zmiješ. Da. Napokon te pušta. Doma su ti važni od nas. Da, da. Čut, neću ovo što se... Nisam morao biti na Božić. I prazni ti je u sabu. Pa da, zato ne radimo u subotu. U subotu ne se ne radi. Zamijeti se s kolegom u petak da radim ujutro. U ponedjeljak. Zdjevi da gole možda treba, ne znam. Evo ja ne znam se nekako. Ako je na zvijenom, ako ne znam. Da, bože moj. Zdjevi da gole. Ne znam. Ako je na Ne,
Pa imali su i ovi, puno damage, ovi imaju puno damage, kečera, sve ovdje nemožemo pogledati. Nju smo kečera, puno vjera se ne bilo već. Plus... Tri velbinu! Da, onda nema šanse, ono... Pa nije Pun mi energije, ovo je tis. Ne, ovo je tek mi zanimljivo, samo fiči. Samo što kork, ali veo te gdje cijeli tek služiš, ali se ovdje da nema. A to ga moraš Svojim džračem sam našao Veldera i Kvigmol, a sve nišu. A ne mogu sasvim Veldera knjati. To je to. Da, ovo je sport star, ali nemam ja što je ništa. Sad ne stajem Veldera. Kako tu stojite? Sjedan je. Da. A da, pušim. Čero, igra je još. Čero izgubio, a? Ja. Benz, Nino? Dobio, ja. Benz dobio. Robić je dobio, Armando... Ko još tamo je igrao? Armando i Rigo. Armando i Rigo, a kom je tu još ostao? Cyber je izgubio. Retrit. Treći... Mrki Benz? Dobro, Mrki je prvi ili Majer, to je to. Ajde, ja sam drugi kod. Ne znam šta se dešava. A poličio je drugi. Nije mi karta koja sam se nadao da će biti tu, nije tu. Zvišno, ops. Niš drugo ni nemaš u hendu valjda nego to. Gledaj, Andi. Da. Franki, a ovaj iza se zove? Fabian. Fabian. Ne bih umirao na to. Meni je tako pušen. Imaš na YouTube, piši se i... Ups, Femmets, nešto. Sam ti još ovdje. A kad se on u... Sjetivao s ona... Lamička mišića Onaj fajni način, kad je ispred sport, kad ga pokrivi, kad je mišiće vidi kad krene. Jedno me taj mami, ono da mi malo pre useless izgleda. Izgleda pre useless. A se peki. Ma dobro, ja sam glupan jer što ono, pobjedili su ono, iz prve i sad drugu. Čemo da zadnji dan ponovo pobjeti. Ja jesi, ja bih ja vola da izgubeti. Nema Boga da izgubeti. Imate muha dobila ona. Ja sam vas slučajno pacio da izgubeti. Da, on je prejako, ja ću. On sam je... On je neko životinje, to isto nije. A frajer sam, frajer kod da sam voli. E, pa da on pobjeti to bilo sad. Ko muha, nes, tako šta je neka. On ima tako glupe. I evo, formalni pop neki ište. Kad ti sjezi, kada je glupio to. Je, onda dobri da ih sjeli tu bilo su tamo treća godina. Pa on izgubio prvi put je ispo iz kada. Da, pa nije mogo da ovo. Sada smo treba. Čekaj, ovo je svoj našio.
To je shit. To treba, Jura, to treba. Bede, pa treba mi bede, ali ne baš full art. Pa treba izgubiš full art, ali. Fion. Fion, kažeš, pa ja. No. Ako, ćeš uzeti tog beda, ja ti dam velik, onog električnog za beda. Da, možda, ali mislim, nisam još nije završio. Alo, ovo... Sada sam rekao, ako. Alo, ovo je bilo jako dobro. Užas. Da, baš. Ovo te, ovo si briko, znači. Nemaš, nemaš ja. Ja bi se usudio reći da nemaš. Tako što je složiti, ja povijem mjera prijede stave stajnje debijelom. Baš ja sam ga skinio tako kako hoću, bilo neću nisam njeli biti. 20. Da, Pa što se ne vjeruje? Pa vidite, ne vjeruješ, a povučeš sad tri, ne? Moram malo gori vjeruje, bol prekrasno. Nisim dok ti uvijek glede pod jebavu na ovom laju. Ovo je dobra, ovo je. A te kome kombinacije sa Lox i Vizim? Evo, pogledaj pek. Evo, meni ide jako dobro. Pa kažeš šalom se sjele, sigurno ujebe na kombinaciji stavljena. Milo tih. Lijepa je karta. Lijepa je karta. Evo, spijet tamo za Nineka. Spijet tamo za Nineka. Ma nije ti dobro. Skyla je za... Skyla je za... Skyla je učiš A plus I. Finis, finis. Ide još jedan bijeli. Mislim da si povukao supporta, ali... Da, da. Ko će mirati, ljudi moji, ko će mirati, ljudi?
Ja sam prvo loše startao, ne ovako loše. Četiri redbe. Ništa, mislim, energije ništa. A čekaj još igra za prvo mjesto. Kaj se tjedao sve? Bede, Fumar, Labra, Strengu, Melodic V i ona ovca V. Nekak se zove D nešto. A, ovca je dobro. Ovo za ne ovca. Ovca je najbolja obiti. A dobro, gledaj, prva četiri. Si treba tebi Lapras. Bolje nego da sam dva sam ostatak rebela i okura. Još no. Ako ćeš biti drugi, ostavi ti Lapras. Gledaj, bilo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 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 ja složio donor. No tebe, nisam kaj. Četiretina, ne znam da će biti drugi u biti. Vidim da ću nešto fino uzeti. Neće već, to će biti. A vi uvijek je pobjedio prvi. Ti si pen drugi. Dakle, ide vragi više. Čestite. Mislim da sam. To si vam da je majda pobjedio. A vagi je isti krampus, onaj. Ok, da su... Ovo još nije gotovo. Znaš, kad nisam osvojio, znači 100 godina. A ne znam, ja ne znam zvaki drugi. Dakle, nisam stavio. Što? Nisam imao da ga se išao veliš. Pa sigurno majo ništa. Ma jebi ga, vjerao kaj se. A kaj pa nisam imao ni jedno. A ni jedno. Si dobio kaj. Još uvijek nisam gužao. Tako sam i sad smakio. Opa. Ja sam imao mi što. A čim sam priordeo već da nisam. Kuć, test je ovako. Beda, ja ti dam ovaj kristi ako hoćeš. A lijepa je kaj sam. Ja ti dam ovu štuk šansu. Kaj nekad moram to zbijeti, to mi je tek drugi u 12 turnira što sam se ovdje. Ja sam osio dva. Sam. Imam win. Imaš za pticu. Imam, ne, nemam win. Nemam win. Actually nemam win, ali probat ćemo. Čekaj, znamo kod vakola ako smo kod vakola. Actually možeš ići po win. Ja tu ne vidim. Pa što se nima. Pa što ići. Ne bi to ne više i... To? Da si me nokao tenke. A? Uvijek ga nađe. Switch. A imamo dosta nevijek u Skype pa evo. Ko se zove Skype u Skype? A taj Bera ima vidnje, ve! Ali hvala ste provjerili. Vidnje, ne znam, pravi smo tome. Nije, gled, nije niš pa luko i odluši se, uči se. Možda sve bjela. Rađe bi pobjedio da bude ono... Ova druga je bila... Okej, okay, to je bilo. I ti si ima, ja sam ima i na kraju jebi ga. Ne, pa više postao. Prva i treća su bile bez veze. Da. A druga je bila za učinu. Evo da ovaj kartu. E? Već se, ti si mani. Pa, Nino. Dobro, evo te. Ja sam dubit. Hoćeš to, kaj se stola? Ti smeće.